krađa u muzeju. Jednog divnog sunčanog dana, Bibi, Bobi, Zazi, Zina i robot R1 su šetkali centrom grada. Hteli su da idu u muzej, a posle možda u bioskop. Evo, ovo je moje omiljeno mesto. Muzej prirode i nauke. I moje! Hoćemo da uđemo unutra. Hajde, molim vas! Čekajte, gde ste krenuli? Bobi, meni ništa nije jasno. Zašto su Zuf, Zik i Zoli ovde? Zar nisu otišli na Zaz? Pa da. I šta su radili u muzeju? I šta je onaj kamen? Hajde da ih nađemo i otkrijemo. Brzo, može? Nigde ih ne vidim. Ni ja. Kuda li su otišli? Au! Pa šta je ovo? Ma vidi ti njega! Neverovatno! Bravo, R1! Bravo! Ti si najbolji robot na svetu! Kao što već znate, R1 je jedan specijalan robot. On može da radi neke neverovatne stvari. Da. Vidjet ćete uskoro. Zina! Zazi! Kakve su ovo zavrzlame? Zazučci! Šta ste to radili u muzeju? Kakav je ovo kamen? Zar ne znate da ne smete da uzimate stvari koje ne pripadaju vama? A posebno ne iz muzeja. Da, to se zove krađa. Bibi, jel ti razumeš šta hoće da kažu? Ništa ne razumem, Bobi, ništa. Slušajte, ništa vas ne razumemo. Ali, za krađu nema izgovora. Da ste smesno vratili taj kamen u muzej, je li jasno? Bobi, zašto nema neko ko razume zazučanski pa da nam prevede šta pričaju? Ja ne verujem da su oni hteli da kradu. A ti? Ovaj kamen je meteor iz zazučanskog solarnog sistema. On ima posebnu moć koja pomaže zazučcima kada su u opasnosti. Stvarno? Bibi, ovo je mnogo interesantno. Nisam do sad čuo za ovakav kamen. Bibi, kada opasnost treba,
kamen počne da svetli kao znak upozorenja. Zato mora biti vraćen na zaz. Na zemlji nema nikakvu korist. Ne znam šta bih rekao, Bibi. Možda imaju pravo. Ovaj put ste gotovi. Zazućci, kada je ovaj kamen u blizini, vi nemate više super moći. Kamen ovaj vas sprečava skroz. Bobi, šta ćemo da radimo? Da se borimo sa njima, Bibi. Moramo da zaštitimo zazućke. Sad ćete da vidite. Brzo! Zazi! Zina! Zik! Zov! Zoli! Brzo! Pobegli su! Moramo da ih nađemo i uzmemo im taj kamen! Krećemo odmah! Da, naravno! Razumem, kapetane. Uf, naša ekipa se spasila u poslednjoj sekundi. Ali šta se desilo? Kuda su to otišli? Gde ih je odneo portal? Ali stvarno, šta vi mislite? Gde li će sad da završe? A da čujete gde su otišli, ispričat ću vam u nekoj novoj priči. Da, da. Doviđenja!